Relju Šarca. Upoznao sam u prilike kada sam i počeo da radim u službi. Naše se oblasti delovanja ne poklapaju ni u jednoj tački, tako da nije logično zašto bi nas dvojica radili zajedno. A jedina tačka gde sam ja imao konflikt sa njim bila je u vezi sa njegovom radnom etikom. Mišljenje koje sam promenio kada sam počeo da radim sa njim i bolje se sa njim upoznao. Da budem precizniji, njegova potpuna nonšalancija na misiji Ledeni breg, gde je čitav tim naučnika nestao bez traga i glasa, a on svu krivicu spravo sa sebe svalivši tome nekakve paranormalne aktivnosti koje su se tamo dešavale. Polako, Aleksandre. Lepo ste krenuli. Aleksandre, vama i dalje nije dobro. Ni vama ne bi bilo da ste i vi doživjeli ono što sam ja doživio.